Kraljevina Del Tora je prekrivena tamom. Nekada davno postojao je pojas Del Tore koji je štitio kraljevstvo od svakog zla. Aden, prvi kralj, je bio taj koji je iskovao pojas i u njega ugradio 7 plemenskih dragulja. Svaki od njih je imao jedinstvenu i magičnu moć i zajedno su činili Del Toru nepobedivom. Ali dragulji su kasnije ukradeni i rasuti na 7 najopasnijih mesta na svetu. To je bilo delo zlog gospodara Senki koji je terorom pokorio zemlju i od tada njome vlada. U tim mračnim vremenima su se rodile nada i hrabrost. Iz tog očaja je iznikao dečak koji će poraziti gospodara Senki i potražiti 7 dragulja. Ovo su avanture Lifa, Barde i Jasmin. Lif i Barda su izazvali na dvoboj Gorla, zlatnog viteza Džalisa. Ali Barda nije bio dorastao Gorlu i teško je ranjen. Ponovo im pomogavši, Jasmin je uspela da porazi Gorla uz malu pomoć starog drveta. Na kraju, Lif pronalazi prvi od 7 dragulja, Topaz. Ovaj talisman otkriva Jasmin njenu sudbinu, a to je da se pridruži Lifu i Bardi u njihovoj potrazi. Zajedno krenuli su ka carstvu čarobnice Tegan. Zagonetni džin! Topaz je nađen. Halo! Ponizno se izvinjavam, gospodaru. Smesta povratite i dragulj i dovedi one koji su ga ukrali od mene ovamo da bih mogao da ih kaznim nemilosrdno. Gospodaru. Izgleda da će reka da se izlije. Plaši se grmljavina, kakva beba. Ej, prestani, jao! Jasmin, nisi valjda još uvek ljuta? Ludo je krenuti putem ka severu. To je kao da molimo čarobnicu Tegan da nas nađe. Da, to je možda tačno, ali taj put je jedini koji vodi do jezera Suza. Ali jezero se nalazi na granici kraljevstva Tegan. Ako dođemo sa juga, nećemo imati tih problema. Već smo pričali o tome, taj put je previše dug. To će samo povećati šanse da naiđemo na sive stražare. Žao mi je, Jasmin, ali u ovome se slažem sa Bardom. Svaki put koji izaberemo će biti opasan. I ja mislim da će najkraći put biti i najbolji. Ne mogu da verujem, konačno smo se složili. Znači 2 protiv 1. Izgleda da Lif ne zna da broji. Znači da je 3 protiv 2. Kri i Fili nisu ljudi, oni ne mogu da glasaju. Tegan je sada 10 puta moćnija nego nekada. Gospodar Senki je ojačao. Sada je prepuna taštini i zla. Ako nastavimo ovim putem, potraga će biti gotova i pre nego što stignemo do jezera. Ali nemamo drugog izbora. Slušaj, sigurni smo da je jedan od dragulja koje tražimo sakriven u jezeru Suza. Jasmin je dugo vremena živela sama. Izgleda da nije navikla da donosi odluke zajedno sa drugima. Da, jasno mi je, ali ne treba da bude toliko tvrdoglava. Ej, prestani! Izgleda da se Kri ne slaže sa tim komentarom. Kakav pogled. Baš izgleda mirno. Životinje koje žive ovde ne misle da je mirno. Ne znam, ali šta god da je, izgleda da nam blokira most.
čekaj. Po njegovom izgledu, ovaj džin izgleda kao da želi da nas napadne. Jesi li siguran u to? Kakav je on džin? Možda je Teganino vlasništvo. Grešite! Možda sam primoran od čarobnice Tegan da branim ovaj most, ali nisam ničije vlasništvo! Kako to misliš? To je bilo pre mnogo godina. Probao sam da prevarim vešticu da bih spasao prijatelja od kletve. To je razvestilo Tegan, tako da me je osudila da čuvam ovo parče njenog... Barda! Osuđen sam da čuvam ovaj most sve dok istina i laž ne postanu jedno. Kako istina i laž ikada mogu da postanu jedno? To što pričaš nema nikakvog smisla. Izvinite, gospodine. Jasmin! Delujete mi kao jedan razuman džin i mi smo Teganini neprijatelji. Molim vas da nas pustite da prođemo. Jasmin! Vrlo dobro, reći ću vam zagonetku da bih proverio vašu pamet. Ako tačno odgovorite, pustit ću vas da prođete most. A ako nepravilno odgovorimo? Onda ću da vas uništim. Misliš, pokušat ćeš? Evo zagonetke na koju morate da odgovorite. Pretvorite 5 u 3, a da ne pomerate štapiće. To je nemoguće. Prosto ne možeš da ostaneš sa 3 pruta ako ne pomeriš 2 pruta. Dečko je u pravu. Pitanje je postavljeno. Na njega se mora odgovoriti pre nego što istekne sav pesak. Nemamo mnogo vremena. Znaš li odgovor? Bojim se da ne znam, Liv. Pretvori 5 u 3 bez pomeranja štapića. Promeni 5 u 3. Znam odgovor. Rekao si da se štapići ne pomere, ali nisi rekao da ih mi ne pomerimo. Evo tvog broja 3. Vrlo dobro, možeš proći. Čekajte! Vi ostajete ovde! Samo oni koji reše moje zagonetke mogu da pređu most. Jasmin, idi napred. Srešćemo se na drugoj strani. Deluješ kao čovek pun samopouzdanja. Zato ćeš ti da odgovaraš na sljedeću zagonetku. Poređaj ih po redu. Tu ima reda, ali ja ne znam šta znači ova slova. Nikad ih ranije nisam video. Možda predstavljaju neku šifru. Barda! Ne mogu da shvatim. Nema drugog načina. Jednostavno ću morati da se borim sa njim. To je to. Postoje 2 strane. Odsjaj na mom maču u bari mi je dao odgovor na zagonetku. Ogledalo slova. 1. Polovine su simetrične, a zajedno izgledaju kao neka čudna slova. I 5. Pogodio si i ti možeš da prođeš. A sada evo trećeg pitanja. Barda i Jasmin su uspeli da reše tvoje zagonetke. Tako da ne znam zašto ja ne bih mogao. Otpevat ću ti pesmicu, a ti moraš reći koliko živih stvorenja ima u pesmi koju ti pevam. Dugačka je, pa zato slušaj vrlo pažljivo. Čarobnica Tegan jede svoju hranu u pećini sa svojom decom. A imena dece su Hot, Todd, Gin, Jod, Fifly, Zod, Pik, Snik, Lun, Lod i naravno groznika Bon. Svako dete ima žabu. Svaka žaba ima 2 bube. Na obe bube skaču po 2 buve. Evo zagonetke, ali čuvaj se, znaj. Odgovor pravi ako ne znaš sad. Koliko stvorenja u pećini živi sad? A sad odgovori. Ti to možeš, Liv? Ako otpevaš pesmu, to će ti pomoći da se setiš. Čarobnica Tegan jede svoju hranu u pećini sa svojom decom. A imena dece su Hot, Tot,
Džin, džot, fiflaj, zenzot, pik, snik, lun, lod i naravno grozni i kabot. Svako dete ima žabu, svaka žaba ima dve bube, na obe bube skaču po dve buve. Boj zagonetke, ali čuvaj se, znaj odgovor pravi ako ne znaš sad koliko stvorenja u pećini živi sad. Odgovor je 104. Ako od 13 dece svako ima ljigavog žabca, to je 13 žabaca. Ako je na svakom žabcu dve bube, to je 26 buba. A ako svaka buba ima dve buve, to je 52 buve. Ako ih sve saberem, broje 104. Majka me je često terala da rešavam ovakve zagonetke svakog popodneva. Odgovoriti na ovo tvoje je bilo prosto ko pasulj. Odgovor je 104. O, čekaj, zaboravio sam da dodam i čarobnicu Teganu zbir. Moj odgovor je 105. Pogrešan odgovor. Šta? Kako to misliš? Svi moji proračuni su tačni. Tačni su, ali si zaboravio da dodaš i omiljenu Teganinu hranu koju je jela. Jedan gavran živ i ceo. Tako da je odgovor 106. O čemu ti pričaš? Nijednom nisi pomenuo živog gavrana u Teganinoj pećini. Hajde sada, pa prva strofa priča o tome da jede svoju omiljenu hranu. To je običan trik. To nije fair. Oprezno, Lif! Moram po svaku cenu da zaštitim pojas. Dobacit ću ga parti čim ugrabim priliku. Kada bi samo nekako mogao da zbunim Džina. Lif, pazi! Ti si prevarant i obmanjivač. Ne krivi mene zato što si luda koja nije uspela da reši zagonetku. Sad vidim zašto je Tegan odlučila da baci kletvu na takvog pokvarenog Džina kao što si ti. Šta? To i zaslužuješ. Ti uživaš kad neko pogreši. Nije ni čudo što si osuđen da čuvaš ovaj most, dok istina i laž ne postanu isto. Nisam ni lažov, ni prevarant, kako me ti zoveš. Moja patnja nije od juče. Iz čistog inata me Tegan proklela i osudila na ovaj most. Ali sada si rekao nešto veoma zanimljivo. Pošto te toliko brinu istina i laž, dozvolit ću ti da odigraš još jednu igru. U ovoj igri ćeš sam da izabereš svoj kraj. Možeš dati samo jedan odgovor. Ako odlučiš da mi kažeš istinu, smrvit ću te golim rukama. Ako pogrešiš, morat ću da upotrebim mač. Znači ti svakako pobeđuješ. To je tačno. Hoćeš li mi reći istinu ili laž? Ovo nije dobro. Ne možemo samo da stojimo i gledamo kako gubi. Šta da uradim? Molim te, pojasu Del Tore, daj mi snagu. Moj odgovor je da ćeš da upotrebiš mač. Pa, zar nisi čuo moj odgovor? Je li tačan ili pogrešan? Zašto ništa ne kaže? Sjajan odgovor, Lif. Džin ti je rekao da ako kažeš istinu, morat će da te uništi golim rukama. Tako da ako je Lifova izjava upotrebit ćeš mač, tačna, onda će ga smrviti golim rukama, što bi onda značilo da je Lif pogrešio. Onda je Džin rekao da će da upotrebi mač ako je Lif pogrešio. To je bio dobar odgovor. Jer ako je Lif pogrešio, Džin mora da upotrebi mač. Ali ako je Lif rekao istinu, on mora da smrvi Lifa golim rukama. Znači neće moći da uradi ono što je rekao. Bravo, Lif! Mislim da si ga pobedio. On je u stvari bio ptica. Dok se istina ne pretvori u laž, a laž u istinu. Ne mogu da verujem, srušio si Teganinu kletvu. Ti si meni vratio život.
Jednoga dana vratit ću ti ovu uslugu. Opet si slobodan! Kri je uplašeniji nego ikada pre. Džin je objasnio da je omiljena hrana čarobnice Tegan živ gavran. Zato se i ti toliko plašiš od nje, Kri? Krijevu celu porodicu je ubila ta zla čarobnica Tegan. Kri je bio beba, nije stigao ni da poleti iz gnezda. Na neki način on je kao i ja, jer i moje roditelje su odveli kada sam bila mala. Kri i ja već dugo vremena živimo zajedno. Ali mislim da je vreme da nam se putevi raziđu. Ne bih podnela da se nađeš u opasnosti. Zato želim da ideš kući. Jasmin, jesi li sigurna? Ako preživim, obećavam da ću se vratiti. Ali ako ne, bar ćeš ti biti na sigurnom. Sada idi, idi! Rekla sam ti da ideš kući! E pa, mislim da treba da krenemo. Zašto se ne bi odmorili? Da. Jasmin, izvini. Imala si stvarno jake razloge da ne idemo preko teritorije kojom vlada Tegan. Nisam znao da su toliko lični. Izgleda da Tegan mrzi svako stvorenje koje je srećno, lepo i živi slobodno. Da li čuješ ptice? One upravo o tome govore. Pričaju kako je nekada pored obala jezera ležao grad zvani Dor. Dor znači grad od zlata. Divni cvetovi su cvetali puni života i visoko drveće svuda po gradu. Postojala je i divna kula. Ljudi su bili srećni. A sada od grada nije ostalo ništa. Sve zbog Tegan i njene dece. Tegan je zla. Ona uništava sve što stigne. Drveće se naglo uplašilo. Mislim da sivi stražari idu ka nama. Šta? Nemamo vremena da pobegnemo. Brzo, pratite me! Popećemo se uz to drvo. Sakrijmo se kao pre. Izgleda da ovi stražari imaju zatvorenika. To je Ralad. Šta je Ralad? Raladi su rasa graditelja. Voleo ih je Aden, kao i svi raniji kraljevi i kraljice Del Tore. Njihove građevine su čuvene po čvrstini i oblicima. Mislim da smo čuli za njih. Oni su napravili palatu Del, zar ne? Kako su surovi! Moramo da spasimo tog Ralada. Ne, Liv. Naš jedini cilj na ovom putu je da nađemo 7 dragulja Del Tore. Ništa drugo ne sme da nas ometa. Ali ne mogu tek tako da ga ostavim. Ne možemo ništa da učinimo za njega. Ako vi ne želite to da uradite, ja ću to uraditi sam. Liv! Pa, eto ga ponovo. Sad ja moram da idem za pojasom. Čekaj malo. Nema razloga za strah. Ja sam prijatelj. Hajdemo.
Školjevac je nestao. Gdje je mogao da ode? Tamo. Juri nas kompletna patrola sivih stražara. Pucaju iz blastera. Pošto nas je ljubazni stari par spasao i pozvao kod sebe kući, otkrili smo njihov užasni plan i njihova prava lica. U sljedećoj epizodi Zamka, Ni i Do